Ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam nakon nedelju i po. Ja se samo izvinjam, ja sam malo bolestan, tako mi je prehlađena. Izvinite ako čujete kašalj ili kako kijam ili da. Izvinjam se što ovaj video ne izlazi oko 20 časova, tako mi je oko 8 sati, kao što sam rekla na Instagram storiju. Ali snimam već drugi put zato što desila se mala nezgoda i nije mogla da se postavi. Tako da ja sad vidim da imam fore da snimam 20 minuta i 37 sekundi. Tako da, danas vam snimam kolekcija mojih omiljenih slajmova. Ima ih preko 20, hajde reći. Znači da, tu imaju i klej, nisu samo slajmovi. Neke držim ovdje. A ostatak tu, tako da, da, prvo da počnemo s ovim, znači da, s ovim ogromnim slajmom, tako ja, jedva otvorim ovu kutiju, znači ovo ćemo tu da odložimo. Ovo je ogromni, mi nije među omiljenim, samo jednostavno tu stoji u toj kutiji, jer je dosta veliki, nemam kutiju za njega. To je fluffy, tačnije foam, crunchy slime. I on malo lepljiv još. Napišite mi u komentarima, mnogo bi mi značilo da mi, na primjer, Una ili neka slime stranica napiše koliko bi vama ovaj slime koštao. Znači, na Instagram stranici. Ovaj, ovako. Dosta je velik, dobar je, razlači se pucketa i super su balovni s njim. A i ovako je super da se igra. Samo mi napišite vaše mišljenje, a možete i vi ostali. Koliko bi koštao. Svaki slime ću oceniti i nijedan nema ime. Ovaj jedan, a bit će i igu. Izvinite, i par tu koji su u ovakvim kuticama s prislajima. Znači, da, ja se stvarno izvinjavam još jednom, ali prehlađena sam šta da se radi. Da. Ne znam da li da prvo krenem sa ovim kuticama, kao skoro su svi u ovakvim kuticama, ili da krenem ovi koji nemaju ono kutice. Bolje prvo s ovim. Tu ima dosta. Znači, hajde prvo ovaj. Znači, tu ima i slajmova koje, sve ove ja pravim. Nema ni jedan kineski. Osim dva kleja. Tri, ne znam ni ja. Znači, ima recimo slajm u koji sam dodala klej. Da. Naprimjer, ovaj ljubičasti. Na kameri je lepše. I sa belim kuglicama. To je butter slime koji sam dodala klej. I da, meni je ovaj slime baš dobar, ali ocena mi je 7 od 10 za njega. Ne razlači se baš dobro, ali s obzirom da je butter, baš je dobar. Zatim ovaj. Bio je clicky i ovaj clear. Samo što kad sam dodala slamčice, to se potpuno promijenilo. I malo sam se pokrenula, ali dobro što da se radi, dobar je i ovako, pravit ću još clear slime-ova i clear tutoriala. Ali da, mnogo pucketa, mnogo se čuje i mnogo se razlači, tako da sve u svemu 7 od 10. Zatim imamo ovaj, izvinjavam se zbog zvukova. Znači, stvarno, ovo je butter slime koji ima i kleja i ovog crunch kleja. Moram malo požuriti. Zatim ovaj ljubičasti. Da, ako svaki ne osjeni mi kažem moje mišljenje, izvinite, moram malo da požurim. Ovaj ljubičasti koji mi je 3 od 10, da, nije malo 3, zato što je baš dobar. I nemojte reći kao, kako možda daš ovom slajmu 3,
To je zato što ima puno, puno, puno boljih. Zatim ovaj koji mi je baš ono super. Butterfly koji je 7 od 10. I da na kameri je lepa baby roze, ali na uživo je lepa baby roze, ali na kameri i nije. Zatim imam crni butter slime koji je 5 od 10. U pola najveća ocena. Nije ni on loš, a ocena je solidna s obzirom kakav. Izvinjavam se što mi nije bilo nedelju i po. Telefon mi je bio na popravci pa se pokvario, pa svašta nešto. I da, sad se vraćam redovnom snimanju konačno. Zatim, ovaj slime, ima jako malo slajma u njemu, znači ovoliko, ali ima mešavina i kleja i crunchy kleja. Uživo je malo lepša. Zatim, ovo je samo klej. Da, ovo mi spada u omljen, zato što sam ga dosta omekšao i dosta se trudila. Aj, ono super mi je, tako da što da ne. Neće mi niko reći da ne mogu da stavim klej u omljene. Zatim ovaj zeleni klej, koji mi je također predoban i klejeve neću smanjivati, jel? Zatim ovaj slime, butter i crunchy slime, koji je 5 od 10. Ovi u ovim kuticama su mi slajmovi ono kao najmanje što su mi omljeni, da vam nekako tako kažem. A ovi u ovoj drugoj čini su mi ono malo bolji. Da, ovaj plavi butter slime je, skoro svi su mi butter, je 6 od 10. Zatim ovaj naranđasti je 6 od 10. On se dosta, dosta razvlači i uživo je puno lepše boje. Da, svaka boja je uživo lepša. I imam poslednji ovaj bijeli butter slime. Koji je ono dobar. 7 od 10. I zatim imam i ovaj drečavo rozi. Znači ovo je pomalo jiggly. Da. Ovaj mi je 6+. Zatim imam ovaj. Ovo mi je star, znači ono tipa mjesec dana. Ali dobro, je glossy i crunchy i ne razlači se toliko i ne podsketa toliko zato što je neki star, ali može da prođe, super je, 6+. Zatim, ovaj bijeli glossy slime koji je jako glossy i jako je dobar i jako podsketa, jako se razlači. Ovo je 7+, od 10. Zatim ovaj koji je bio jako, jako, jako dobar clear slime, bio je malo tamniji, drečavo, rozi, ali morala sam nažalost da ga uništim jer se jako lepio i bio je, nije bio više dobar pošto je star već mjesec dana. Zatim ovaj drečavo žuti. Sedam od 10. Zatim ovaj crveni butter slime koji je 6+ od 10. Idemo sada na druge posude. Zatim prelazimo na ovo. Moramo žuriti. Samo ću vaditi jedan po jedan i ocjenjivati. Ovaj. Znači, neću sad da se mučim da vadim sve to.
ono kako kažu pink boja, baš onako predivan butter slime. I ovaj mi je 7 plus od 10. Iskreno, sada mi glas liči na od I Krill My Life. Nemam pojma, ne znam to da izgovorim. Tačnije, ne znam kako je stačno za ovaj kanal. Crunchy Slime, 7 plus od 10. Fluffy i crunchy. I ono, pre dobro, znači 9 plus od 10. Toliko se čuje, ja ne mogu. Butter i crunchy. Predobar, 9 od 10. Butter i crunch, kao i prethodni. 8 plus od 10, ne vidite kako lepa boja. Mala raketica. Da, ovo nije kupovni slime, to je kupovna kutica. Ne mogu ovo, nažalost, da otvorim, ali kupila sam slime, dobila sam kuticu, tako da, ovo je jako, jako, jako dobar. Izvinjavam se što sam sve zbrzala, ali šta da se radi, moram. Znači, ne mogu stvarno da gubim vrijeme na vađenje. Ovo je plavi, glossy slime koji je predobar, jako pucketa, jako se čuje. Znači, vi ne možete da vidite i da vidite svojim očima i da vidite, ok, rekla sam 6 puta, da vi osjetite kako je ovaj slime dobar i lijep, je pre svega boja. 10 minus od 10. Sljedećih 5 mi se nalazi u ovoj kutici, nije da nije pravila slime sa rubo, zapratite, ali da, to samo njene kutije. Predobar, butter i crunchy slime, 10 od 10, svi ovi su mi 10 od 10. Butter i crunchy, svi ovi su mi, znači 10 od 10. Zatim, ovaj butter, koji se jako razluči, za razliku od ostalih butter, 10 od 10. Ovo ima podsjeća na neku bundevu, znači butter i crunchy, uživo je puno lepša boja. Baby pink butter slime koji se nenormalno razlači, čija ne mogu.